Tigar Tires vas sa partnerima i prijateljima poziva na 5. jubilarni porodični dan zdravlja i bezbednosti. Zdravlje zavisi od pravilne, ishrane, raznovrsne, bogate vitamini. Odgovorni prema sebi, uporno vežbamo, tako treniramo svoj karakter. Hranite se zdravo sa blogerkom Tanjom i doktorom Feelgoodom. Naučite nove dekoracije od voća i povrća. Proverite svoju kondiciju. Probajte fitness i jogu, a treneri profesionalci vas čekaju i u teretani. Dođite da proverite svoje zdravlje, da se zabavite i da se družimo. Prijavite se za šetnju dobrote, jer za svaki pređeni kilometar Tigar Tires donira sredstva gradu. 14. septembar od 11 do 17 časova. Zajedno za zdrave stilove života.